jedna teška utakmica, ali najznačajnije ipak da smo dobili. Sve ostalo ćete vi kazati svojim igračima. Jeste, sigurno. Nisam očekivao baš ovakvu utakmicu, ali slično, da. Znao sam kakav je karakter ekipa Beovuka, znao sam kako se vaspitavaju, kako treniraju pod vođstvom gospodina Miše Lakića već dugi niz godina. Znao sam da su fajterska jedna ekipa koja sigurno neće da se preda. To su momci koji su puni agresije. Rekao sam već da treba da obratimo pažnju na našu odbranu i na skok. Nigde nas nije bilo ni odbrani, ni u skoku. Pokazali su veću želju. Na kraju smo se na volšeban način izvukli nekim pogocima. Ali, plašim se da malo padamo zbog nekih drugih stvari koji se malo rešavaju toko kluba. Nadam se da će momci izdržati to sve i da ćemo nastaviti u jednom dobrom ritmu. Mislim da ovakve pobjede puno znače. Ovakve pobjede već treću dobijamo u neizvesnoj završnici. Milo mi je, ne bih voleo da se ponavljaju ovakve utakmice. Sigurno bih voleo da dobijamo to malo lakše. Ali evidentno je da igramo slabo u odbrani. Skok u odbrani, sama igra u odbrani. Dosta lakih poena. Činjenica da nam je spoljna linija malo niža, naročito kada su u sastavu naši najbolji napadači, da kažem Mukanović, Filipović i Stanisavljević, i da zbog toga malo njihovi mali igrači više hvataju loptu u napadu. Generalno večeras nismo bili uopšte s tom energijom od početka utakmice koja nas je krasila. Ove utakmice sve do sad nismo bili koncentrisani, nismo radili ono što smo dogovarali, primili smo u prvoj četvrtini 8 poena do bonusa i slobodnih bacanja. Poklonili smo na kraju poluvremena 8 slobodnih bacanja kad smo bili u bonusu, kad uopšte nisu bili pretnji na koš, totalno dekoncentrisani. Ali opet kažem, milo mi je što dobijamo ovakve utakmice i treba ih dobijati. To ste mi uzeli, želeo sam da kažem. Naime, treba čestitati vašim igračima. Imali su tešku utakmicu ovde, imali su tešku utakmicu u Šapcu. Publika je bila tu, ne znam za neke druge stvari, neka klub rešava to. Imao sam i ja neprijatnosti pre utakmice, nekome sve drugo smeta, umesto da razmišljaju o košarci, ali to je njihov problem. Međutim, ono što je važno, treba čestitati i vama i vašim igračima. Vi ste u ovom trenutku, ipak u celoj ovoj priči, ipak broj jedan. Treba sigurno čestitati, ja se nadam da će i publika, i grad, i ljudi u gradu prepoznati to što mi radimo, da to nije loše koliko i da bi trebali malo da vas podrže u tom. Kada se dobije meč sa ovoliko muke i sa ovoliko grešaka, onda to znači da je pravda i sreća na vašoj strani i Bog na vašoj strani, pa u tom smislu ja vam želim da se i dalje radujemo, pa makar i ovako na kraju. Hvala puno, ja se nadam da će biti. Samo napred.